Lov na tigra. Ideja, potrebna mi je ideja. Neka mi neko da neku ideju. Kako? Kako da postanem sultan umjesto sultana? Ti, zašto nikada nemaš ideju kako da se rešim sultana i zauzmem njegovo mesto? Ko, ja? Znate da ja više volim da sačekam i vidim gde će mačka da skoči. Gde će mačka da skoči? Mačke su mačke. Tigrovi su takođe mačke. Tigrovi su i ljudožderi. A sultan je čovek. Znači, tigrovi su sultanožderi. Dao si mi dobru ideju od Ulafalate? Lov na tigra. Ja sam mu dao ideju, lov na tigra. Ali kako da ubedim sultana da pođe u lov na tigra? Moram da smislim neki plan. O, to si ti, dobri iznogude? To je neopisivo. To je užasno, zaista užasno. Ko? Gde? Šta? Vaša prostirka. Ali, ja znam gde možete da nabavite mnogo lepšu prostirku. znaš, ja retko ustajem iz kreveta. Dođite. Gde me to vodiš? U lov na tigra, naravno. O, ne. Ne želim da povredim jadne životinje. Te jadne životinje, kako ih zovete, jedu vaše verne podanike. Mnogo su korisniji kao prostirke. O, Šta više volite? Da izgubite podanike ili da dobijete divnu novu prostirku? u redu, dobri iznogude. Pobedio si, idem da se spremim. Naći ćemo se ispred palate. Uspelo je. Nisam siguran, šefe. Vaši planovi se uvek okrenu protiv nas. Ovoga puta neće. Pomoći ćemo tigru da ispuni svoj zadatak. Ajde, vreme je. Spreman sam. Idemo li? U lov? Šta ovi ljudi rade ovde? Pa, vodim svoju stražu, lovce, zabavljače, slonove, sakupljače. Ne, oni će samo uplašiti tigra. Uplašit će tigra? Samo nas trojica i niko više. Upravo si, dobri iznogude. Hajdemo, unapred se radujem lovu. A tigar se unapred raduje večeri. Čudno, šefe. Izgleda da će vam plan uspeti. Baš neobično, dobri iznogude. Dao si mi strele koje nemaju vrh. Naravno da nemaju. Ne želite valjda da napravite rupe u novoj prostirki? Ti baš na sve misliš, dobri iznogude. Da, mislim da je ovo mesto puno tigrova. Postavi stuba do Lafalate. Dobro, šefe. Stup? Da, za koji se vezuje ovca kao mamac. S druge strane, to je surovo prema jadnoj ovci. O, tako si pažljiv, dobri iznogude. Zato ćete ovoga puta vi igrati njenu ulogu. O, ja? Stup je spreman, šefe. Dobro, onda idemo. I ne zaboravite da zablejite s vremena na vreme. Da zablej? Pa dobro. Be. Vreme je da se sakrijemo. Vratit ćemo se kasnije. Kada bude gotovo. Be. O, neko dolazi. To je sigurno moja prostirka. To nije tigar. Ne, to nije ovca. Znači, vi niste tigar, dobri čoveče. Nisam, ja sam trgovac i idem na pijacu. A pošto vi niste ovca koja je privezana za stup, pogledajte moju odeću, papuč, posuđe, turbana i prostirke. Prostirke?
Pokažite mi, molim vas. Ova prostirka je vrlo kvalitetna, pravi tigar, 20.000 dinara. A, da li sme da se pere? Naravno da sme. Zli sultan iznogut prvi. Lepo zvuči, a? Osjećam da opet nije uspeo. Opet nisam uspeo. Rekao sam vam. Oho, čekao sam te, dobri iznugude. Možemo da se vratimo. Sada imam novu prostirku i... Ne. Ta prostirka nije dobra. Suviše je prugasta za vas. Ne. Evo zašto je dobra ova prostirka. Ne. Ali meni se baš svidela. A šta znači napravljena u Japanu, šefe? Dođi, pokušat ćemo nešto drugo. A šta to pravite? Klopku za tigra. Ni ovo neće uspeti. Džabe se trudimo. Molim vas da uđete unutra. Ja? Kada tigar uđe u kavez, pustite ovaj kanap. Vrata će se zatvoriti i tigar će biti u klopci. Šta kažete na plan? Veoma si mudar, dobri iznugude. Vratit ćemo se malo kasnije. Dobro. O, zaboravio sam da ga pitam da li treba da blejim ili ne. O, od čekanja mi se uvek prispao. Dobri iznugude to zaboravio. Hajde da pogledamo da li je tigar završio kraljevski ručak koji smo mu ostavili. Ne znamo ni da li ovdje ima tigrove, šefe. Znamo, pogledaj. Ovo su tragovi tigrova. Sigurno su već obavili posao. Tvoj plan nije uspeo, dobri iznugude. Nisam video ni jednog tigra. Odoh ja nazad, dobri iznugude. Moram malo da odspavam. Ni govora. Nećete leći u krevet dok ne budete imali novu prostirku pored njega. Adula falate. Evo, šefe, sve sam doneo. Odlično. Plan nije uspeo jer nismo imali mamac. Šunka, debrecine, kobasice, piletina, salama. Zar očekuješ da pojedem sve ovo, dobri iznugude? Ne! Hrana je mamac za tigra. Vi samo sedite i čekajte. Ali... Malo sam ogladneo. Voleo bih da tigar požuri pa da odemo na ručak. A, evo ga. O ne, nije tigar. Ko ste vi? Ja sam ukrotitelj. Pogledajte šta sam pronašao. O, tako je sladak. Kupio bih ga, ali nisam poneo novčanik. Čujte, imam jednu ponudu za vas. Ovoga puta je uspelo, dobri moj Adula Falate. Počni da me zoveš sultanom. Šta? Ne, ovo nije istina. Šta se desilo, sultane? Zar nije sladak, dobri iznugude? Ne, varate. Hoću pravog tigra sa zubima i kandžama i dugačkim repom. Eto šta si uradio. Uplašio si ga. Šta sada radiš? Pravim novu klopku. I to nepogrešivu. Više ne verujem u ove klopke. Nepogrešivu? Sešćete na dno rupe i čekati da tigar padne na vas. Ma koliko to trajalo! Čuj, dobri iznugude. Ne gnjavite. Zar ne vidite da radimo za vas? Samo hoću da kažem da dolazi tigar. Šta? Evo počinje.
Znao sam. Ali ne treba da se plašiš, dobri iznogude. Oteraću ga strelom koju si mi dao. Ne! Šta? Sada treba da radim, dobri iznogude? Iznogude! Juhu! Da li me čuješ? Ne odgovaraju. Zauzeti su igranjem sa mojom prostirkom. Pa dobro, sačekat ću ih u palati.